Ako ima luciferskú gordosť, človek môže da se demonizuje. Človek, koji je mnogo gord, pomračen je. Kao da mu je mozak zamagljen nekim dimom. Pravi grube propuste, a to ne shvata. Jedan takav čovjek mi reče ovako. Ja sve volim, volim i đavola. Nije on tako loš. Ama šta to pričaš, na to ću ja. Kad bi Bog dao đavolu potpunu slobodu, on bi nas sve uništio. Ko je još video neko dobro od đavola, da bi ga sad ti video? Dospeo je u takvo pomračenje, da ma šta da mu kažeš, kako bi mu pomogao, on to neće shvatiti. Reću ti da ga gnjaviš. Treba da shvati da je to što govori hula, odricanje od Hrista. Tako malo pomalo ljudi dolaze do obožavanja satane. Kada vidiš satanistu, izgleda kao da je đavo ovladao njim. Gledaš pred sobom demonizovanog čovjeka. A sirotu omladinu takvi usmeravaju kuda hoće uz pomoć satanske muzike. Počinju i da prizivaju satanu. Čuo sam da ako se neke pesme rock muzike puste na traške, čuju se pesme u kojima se priziva satana. Postoji čak i slavoslovlje satane, strašno. Jel to znači da gordost može da odvede čovjeka u demonizovanost? Da, recimo da neki čovjek učini nekakav greh i opravdava se. Ako drugi povedu razgovor o tome u želji da mu pomognu, on će reći da mu čine nepravdu i budući čvrsto uveren da je on bolji od njih, još će ih i osuditi. Kasnije malo pomalo počinje da osuđuje i svetitelje, najpre one novije, a potom i drevne. Taj i taj svetitelj nije činio nikakva čuda, a onome je falilo to i to. Ubrzo potom ide još i dalje i počinje da osuđuje sinod. A i taj sinod kakve odluke donosi, budući da je sinod po njegovom mišljenju nije kako treba. I na kraju počinje da govori i zašto Bog to i to radi baš tako. E kada čovjek dođe dotle, on nije sišao s uma, već se demonizovao. Jednom mi je ovdje u keliju došao neki demonizovani mladić sa svojim ocem. Govorio je da je on Bog. Bio je kod jednog duhovnika koji ne živi u svetu i on u strahu da mu demon ne može naškoditi reče: blagoslovi me, na kraju krajeva šta i da kažem. Posle je ovaj demonizovani rekao svome ocu: vidjet ćeš da će otac Pajsije priznati da sam ja Bog. I tako se opkladio sa svojim ocem u sam novac koji je imao u sebe da ću ga priznati za Boga. Čim sam počeo da okrećem brojanicu, skočio je sav se tresući. Šta radiš tim? Povikao je. Ja sam počinio sve grehe što postoje. Činio sam taj i taj greh i taj i taj. Imam đavola u sebi i postao sam Bog. Treba da priznaš da sam ja Bog. A ti, bre, ništa ne radiš. Samo vrtiš li vrtiš tu tvoju brojanicu. Govorio je tako i prazne druge stvari. Tada sam planuo i povikao na njega: ajde, briši odavde, izgubljeni. On se razbesneo poput divlje zveri. Izvadio je novac iz džepa i bacio ga ocu. Uzmi, izgubio sam opkladu. Demonizovani ljudi negativno reaguju na svaku svetinju. Kako čovjek može da uvidi da je neko demonizovan, a ne da je duševni bolesnik? To može da uvidi i jedan običan pobožan lekar.
Oni koji stradaju od demona počinju da se tresu kada se približe nekoj svetinji. Iz toga je savršeno jasno da su posednuti demonom. Ako im daš malo svete vode ili ih zakrstiš svetim moštima, usprotivit će se jer to stesnjava demona koji je u njima, dok se duševni bolesnici uopšte ne opiru. Čak i ako na sebi imaš krstić i samo pokušaš da se približiš demonizovanom čovjeku, on će se uznemiriti i početi da se trese. Na jednom bdenju na Svetoj gori, oci su mi rekli da imaju pomisao da je jedan Mirjanin koji je bio tamo demonizovan. Seo sam u stasidiju do njega i dotakao ga mojim krstom, koji u sebi ima česticu časnog krsta. On se odmah stresao, skočio na noge i otišao na drugi kraj hrama. Kada su se ljudi malo razišli, prišao sam mu i učinio isto kao i prvi put. Opet isto. Tako sam shvatio da je čovjek zaista demonizovan. Kada mi u keliju dovedu dečicu i kažu da su djavoimana, da bi se uvjerio u to, obično uzmam jednu česticu moštiju Svetog Arsenija i sakrijem je u šaku. I da vidite, dok držim tako obe šake zatvorene, djavoimana deca sa strahom gledaju onu šaku u kojoj držim svete mošti. A ako deca nisu posjednuta demonom, nego pate od nekog, recimo, oboljenja mozga, uopšte ne reaguju na mošti. Ponekad im dajem da piju od vode u kojoj su bile pogružene svete mošti, ali ako su djavoimana, odbijaju da piju i beže. Jednom takvom detetu dao sam prvo da jede slatkiše da bi ožednilo, a onda sam mu doneo da pije te vode. Doneo sam za jocu jednu mnogo dobru vodu, rekoh. Čim je popio malo, počeo je da viče: "Ova voda me peče. Šta ima u njoj?" "Ništa", odgovorih. "Šta mi to radiš? Peče me", nastavio je da viče. "Ne peče tebe, nekog drugog peče", rekoh mu. Potom mu zakrstih glavu, a ruke i noge počeše da mu se tresu. Pao je u demonsku krizu. Demon ga je smotao kao klupče. Sjećate li se jednog studenta koji je pre mnogo godina dolazio ovdje? "U meni je demon i on me mnogo tiraniše", govorio mi je. "Preživljavam pravo mučenje zbog njega jer me tera da govorim svakakve gadosti." Pao sam u očajanje. Osjećam kako me pritiska iznutra, steže me nekad ovdje, nekad ovdje, i pokazivao je na svoj stomak, na grudi, na bok, na ruku, pošto je bio veoma osjetljiv, kako ga ne bih povredio, i da bi ga utešio, rekoh mu: "Vidi, nije demon u tebi, već se nalazi pod spoljašnjim utjecajem zlih sila." Kada smo ušli u crku, rekao sam sestrama koje su bile unutra da se pomole za to nesrećno Božje stvorenje, a sam sam ušao u oltar, izneo odatle jednu česticu moštiju Svetog Arsenija, prišao mladiću i ponovo ga opitao: "Na kom mestu te pritiska i muči demon? Gdje ti se čini da se tačno nalazi?" Pokazao mi je bok. "Gdje, ovdje?" upitao ga i naslonih na to mesto šaku sa svetim moštima. Tog trenutka je urliknuo: "Peče me, peče! Neću da idem, neću!" Vikao je, psovao, govorio mnoge gadosti. Tada počeh u sebi da se molim: "Gospode Isuse Hriste, Gospode Isuse Hriste, izagnaj nečistog duha iz svoga stvorenja i da ga zakrštavam svetim moštima." To je trajalo oko 20 minuta. Onda je demon počeo da ga razdire, oborivši ga na zemlju. Počeo je da se prevrće po podu, odeća mu je bila sva od prašine, podigli smo ga na noge. Čitavo telo mu se treslo i grčevito trzalo. Pridržavao se za ikonostas kako bi se održao na nogama. Ruke su mu bile oblivene hladnim znojem,
kao rosa kad prekrije travu. Uskoro je demon izašao i on se smirio. Ozdravio je i dan danas je dobro.